Dobro veče, Miro. Dobro veče. Nikšić je večeras spreman da otkači sa tobom do ludila. Da li si ti spremna da zajedno pevaš sa njima? Potpuno da napravimo. Aca, Lukas i ja očekujem prosto horsko pevanje hitova i stvarno jedva čekam. Ja se sećam da sam u okviru moje turneje bila u Podgorici, kada sam radila solističku turneju, to je bilo davne 93. Ti si verovatno bio mali. Ne, ja se nisam ni rodio. Nisi se ni rodio, eto vidiš. I to je bilo neverovatno. Bila je Podgorica i Nikšić i to je meni bilo prosto nezaboravni koncert i očekujem večeras isto pravu ludnicu, stvarno. Mislim, Aca, Lukas i ja u spoju, to je nešto, to je dobitna kombinacija. A reci mi, Mira Škorić se vraća na velika vrata, da li možeš... Jao, gde sam, ja nigde nisam ni otišla. Imala si neku kratku ilegalu. Pa dobro, znaš šta, to nekada i prija, tako da imala sam, pa mogu da kažem sreće, da ja sam sa producentom Sašom Mirkovićem uvek imala divan jedan odnos, prijateljski i čak šta više ljudski, a ispao je veliki drug i prijatelj kada se meni nešto jako ružno u porodici dešavalo. To je bilo bez ikakvih poslovnih priča i tako dalje. Presrećna sam i ponosna sam što sam u high produkciji, što konkretno postoji producent pod imenom Saša Mirković, jedan jedini, koji prosto tačno zna šta treba da radimo, usmeravamo, kada će izaći pesme, kada, sve, šta i kako. Eto, prosto jedan sada ubitačan tempo je krenuo, samo da ja izdržim, ali trudim se, uvek se javim, kao što sam se javila danas da sam stigla prva, pošaljem poruku, zapravo i loše vreme i sve, ali trudila sam se da ne kasnim i sve okej. A večeras lom, u Nikšiću lom. Reci mi, šuška se da izlazi neka tvoja nova pesma, neki novi projekti, da li je to istina? Jeste. Pa dobro, vi kao moja produkcijska kuća ste sigurno čuli ptičice vam dojavile, tako da, pa jeste, da, sprema se, mislim da ćemo jednu sada izbaciti, ipak smo prelomili da završimo, po meni ovu ružnu 2024. sa apsolutno fenomenalnom pesmetinom Vuka Matića i sa spotom koji će raditi Jelena Mirković i mislim da će se ljudima mnogo dopasti, naročito ženskom polu i prosto pravo onako u metu. Eto, jedva čekam. A da li možeš da nam otkriješ da li je u pitanju balade ili neka... Pa neću da otkrijem, pa eto, ptičice neka vam jave, pa nekako banite u studio kod Vuka Matića, dođite i tako. Da. A reci mi, kada je u pitanju ta tvoja porodična tragedija koja se desila, da li su ti neke od kolega pružile podršku, da li su ti se javili? Znaš kako, ja ne volim patetiku, ja ne patetišem, to se zna. Stvar je u tome što sam ja zaustavila, jednostavno molila mediji da se zaustave te. Moja sestra nije bila nikada u medijima, nije volela eksponiranje medijsko i jednostavno na tome se završava. Mislim da mi daje nebesku snagu i... Daje ti podršku da guraš dalje? Ne podršku, prosto mi daje neku dobru energiju sa drugog sveta, sa nekog lepšeg mesta, sigurna sam, tako da ja sam presrećna što sam u ovakvom timu, gde apsolutno nijedne sekunde mi nije dozvoljeno da padnem, nego samo pozitivno.
Reci mi, da li ćemo večeras u Nikšiću čuti jedan od tvojih velikih hitova, Ne računaj na mene? Naravno da da. Naravno da da. Čućete moj hit, ne računaj na mene, čućete Zašto nosiš prsten moj, čućete Manastir, čućete Ne daj me majko, Najbolji prijatelji, Ista nam je tuga, Strah od ljubavi, Tako si pao, itd. Niz vene mi tiho tečeš, Koga da ljubim posle tebe. Toliko ne znamo, uopšte ne znamo šta da izbacimo večeras, tako da ćemo sve pevati. Da, kada je baš ta pesma u pitanju. Da. Tu je bilo mnogo začkoljica. Nije sa moje strane ništa bilo. Ja u tom momentu sam se konkretno borila za sestrin život i onda kada su počeli ljudi da mene brane, moji prijatelji da brane od bukvalno, znači aždaja koje su htjele da me pojedu, zaštitila me moja velika prijateljica, moj veliki drug, neko ko je stvarno uz mene bio i u lošem i u dobrom, to je Jelena Karleuša. Tako da onda sam ja morala da odgovorim na moj način. A reci mi da su ti se javile možda u tom trenutku? Ma ne, ko da mi se javi. I da ti kažu kao, šta mi kažu? Ma ne, da li možemo da odradimo? Pa da vidi, da smeju i da treba da se jave, javile bi se, znaš. Tako da niko se nije javio, nema ni potrebe, u svakom slučaju ja pesmu izvodim sama, kao što sam malo progovorila za medije, znači ja pesmu izvodim sama 2019. u Sava centru kada je bilo 30 godina moje karijere, ja sam tu pesmu uvrstila, ja tu pesmu nikada nisam prestala da pevam kako je snimljena i ja sam jako ponosna na tu pesmu i pevaću je i apsolutno. Tako da one su se samo nadovezale, znači na postojeći i onda su smislile pokvaren, onako mali plan, ali dobro, znaš, mislim, ništa strašno i mir, niko nije kriv, vidjet ćemo na kraju. Da. Šta li će dalje biti? Tako je. Aca Lukas je održao koncert u Sava centru pre par dana, takođe bila je i premijera filma. Kako ti se dopao film i da li je to pravi Aca kao što... Pa dobro, film je poučan, film je dinamičan, film je veoma interesantan. Moram priznati da od početka, bukvalno od prve scene do kraja, ja sam prosto... Kada film drži pažnju sve vreme i kada čitav Sava centar se ismejao, mislim da je dočaran lik čoveka koji ustaje, pada, sve živo, moguće i loše i dobro prolazi, ali ja mislim da sledi neki nastavak. Nije mi definisan kraj, ne znam da li će biti... Šta nam pripremaju? Ne znam, mislim da, ali u svakom slučaju je fenomenalan film, mislim da ga vredi pogledati zato što je onako stvarno ozbiljan film. A kada bi neko možda napravio film o tvom životu, ko bi glumio glavnu ulogu? Pa ne, ja stvarno o tome ne razmišljam, stvarno. Ne razmišljam o filmu i ko bi me glumio i mislim kada bi ja nekome ispričala da raspiše, to bi bio... Dobro, tu bi bilo mnogo materijala da se... To bi bila drama, ne bi bio film. To bi previše bila drama onom nastavcima. Tragikomedija, možda nešto iz... Pa bilo bi drama, ja ti kažem drama, full drama, da. Dobro, to ljudi vole da gledaju. Pa naravno. Tako da bi to bilo ja ti kažem baš iskreno. bombastično. Ne, iskreno ti kažem, to bi bila drama. Da. Važimiro, hvala ti puno. Hvala puno što ste došli. Provedeš. Hvala ti, hvala što ste došli, naravno, kao familija što smo se svi skupili ovde s Hajpa i žurka je u hotelu i sada idemo na koncert. Tako je, hvala ti puno. Hvala tebi.